Dobrodošli na kanal. Prijavite se. Klik na subscribe. Miljana Kulić danas ranije majka Marija budila da ide na kiretažu, ali je ona odbila. Miljana je potom nestala, gotovo čitavog dana nije bilo u kadru, a čini se ni na imanju u Šimanovcima. Kako se starija Kulićeva potom ponašala kao da je sve u redu i kao da je sve ispalo onako kako je želela, mnogi su se i dalje pitali da li je Miksi pobacila. Ona se oko 16 časova vratila na imanje i odmah se osamila sa Zolom, da popričaju u dvorištu. Miljana nije prestajala da plače. Zola je rekao kako je tražio čitavo jutro i da nije mogao da zaspi dok nije došla. Odem do toaleta, vidim nemate i odem u krevet. Nisam htio zaspati, legnem, čekao sam da dođeš, sve se bojim da ne odeš. Kad si došla, tek sam tad mogao da zaspim. Pričao je Zola o svojoj zabrinutosti da Miljana ne ode na abortus, a ona mu je otkrila da je zapravo bolelo grlo i da je povraćala čitavo jutro. Zatim je Zola prepričavao o dešavanjima iz radio emisije U amneziji i kako je Dalila Dragojević komentarisala dramu oko sumnje ko je otac deteta. Sad ću namjerno da abortiram u inat, rekla je Miljana, a može to samo izgovor jer je već sklonila dete. Kako si tako neobzirna, samo tako nestaneš, mogla si mi dati neki znak, rekao je Zola ljutito, a Miljana je rekla da nije mogla da priča koliko je bolelo grlo. Ipak, nikome nije jasno zašto Miljana ne prestaje da plače. Svi su jako zabrinuti i postoje sumnje da to nije zbog bola u grlu. Već je Miljana nestala u 7 sati iz realitija kako bi zaista abortirala, ali nije sigurna kako da saopšti Zoli, a svakako će morati u jednom trenutku.